Hristos voskrese, radost donese. Nebo se snizi, zemlju uzvisi. Hristos voskrese, radost donese. Hvala. Hvala. Ajmo. Hvala. Opa. Ajmo. Hristos voskrese. Ba istinu, voskrese. Ajde vidimo ko će da pobedi. Svi smo pobednici, u stvari. Pa, zvezdobrojci, po najviše, s ovim malim, ali... Koja je ovo boja, zvezdana? Žuta. Ovo i ovo je jedan novi početak i kao što smo obećali, poklanjamo seoskim školama knjigu Zvezdobrojci. Izvoli da odneseš u biblioteku i da čitate svakoga dana po jednu stranicu. Aleksandra, zašto je važno da pročitamo Zvezdobrojci? Pa, Zvezdobrojci govore o tri najveća uma koja su živjela, a predstavljala srpski narod i u zemlji, a naravno u svetu. O Mihajlu Pupinu, o Milutinu Milanković i o čuvenom velikom Nikoli Tesli. Ali znate šta je kod njih ono što ih spaja neraskidivo? Pa oni su svi odrastali na selu. Niko od njih nije gledao zvezde u gradu. Kaže Pupin, pa gradovi su kao kavezi, zvezde su male i daleko su i ja sam saznala da vi ovde imate jednu zvezdanu. Jer to je istina. Da. Jer može zvezdana posebno, evo od mene, da uzme zvezdobrojice, da ih čuva, da ih čuva, da joj sijaju, jer to šta tu piše je toliko važno, veliko i interesantno, da od toga čim čitate postajete veći, viši, jači i bolji ljudi. Tako da vas ja molim da ili ako pronađete zvezdanu, ali nećemo zvezdanu da mučimo, nego biblioteku vašu školsku, da zakucate na njena vrata i da vidite šta ova tri dečaka, Mihajlo, Milutin i Nikola, imaju da nam poruče i posle jednog veka toliko je veliko i sjajno i na divan i veliki praznik, mi otvaramo ovu riznicu čuda. Jel važi? A kako žive deca na selu? Pa lepo, stvarno lepo. Volimo da se družimo, svi igramo. Jel gledate u zvezdano nebo? Pa ja sam pre neki dan gledala malo, ali... Stvarno? Jel budu vedre noći i može da se gleda ka zvezdama? Iskra, jel može? Da. E? Ja sam... Iskra i zvezda, sve pa nam to, je kako pa sve je žena, sve je neverovatno. Ja sam inače iz grada, ali kada dođem u selo to nekako mnogo je drugačije. I nekako to je jedan, kao sloboda, mislim, kad dođem tu osjećam se mnogo drugačije nego u gradu. I da, i ja posmatram zvezde. Sve si rekla, jel posmatraš sa tatom zvezde? A jel mogu da vam kažem koja pesma je bila omiljena pesma naša tri naučnika, a da mi obećate da ćete je pročitati? Jel može? Može. Oni su obožavali da čitaju pesmu kada su bili deca, Marko Kraljević i Musa... Keseđija, bravo. Marko Kraljević i Musa Keseđija. To je narodna pesma, malo je strašna, ali je mnogo važna. I u toj pesmi Tesla prevodi na engleski prvi put najčuveniji, najlepši stih i kaže, jao meni, do Boga miloga, zar pogubih od sebe boljega objašnjavajući Amerikancima šta je čojstvo? Ne samo snaga Marka Kraljevića i njegovi mišići, nego njegov um i njegovo srce,
nekada budu i veći i važniji od snage koje u tebi. Miloše, i vas možemo da stavimo u ovu grupu zvezdobrojaca. I vi ste čovek koji se rodio na selu, a sad ste vezani za ovo selo rodbinski. Jeste, vezan sam zato što mi na ovom selu stoje biljke i životinje koje sad istražujem sa svojim sestrićima koji ovde rastu i koji su iz Baničina. Ja sam preko brda iz Velike Plane i u Bresju sam rastao i isto nas nebo u stvari pokrio. A nas je spojio u stvari jedan svetski pokret, a to je slow food, znači spora hrana, da se vratimo korenima, tradiciji i da shvatimo da je ovo u stvari darovito mesto kada se nađemo ispod neba, sad imamo sunce, a uveče ćemo gledamo i zvezde. Naravno, slow food se upravo i bavi time, povezivanjem ljudi, dobre volje, dobre proizvođača dobre hrane i svih onih koji žele da konzumiraju tu dobru hranu. I nastao u Italiji, tamo gde je mama još uvek najvažnija, gde je njena kuhinja najbolja na svetu, je li tako? Jeste, i gde se veoma dobro zna da su žene te koje su nosioci tradicionalne gastronomije i da nije bilo žena koje su znale i od mrvica i ostataka hrane da naprave kvalitetne obroke, pitanje kako bismo se danas hranili. Suade, dolazite sa jednog, u stvari, najvećih sajma organske hrane na svetu. Kakva su iskustva i šta je vas izvelo iz korporativne priče u nešto što se zove u skladu sa prirodom? Na sajmu Nürnbergu je stvarno svake godine imate nove trendove, hrana je potpuno okrenuta prema tradicionalnoj proizvodnji hrane, prema biološkoj proizvodnji. Ljudi su shvatili u svetu da samo na ozbiljnom brigom o onome što unose u svoj organizam mogu da očuvaju i zdravlje i svest. U sajmu Nürnbergu stvarno imate toliko inovativnosti da trebalo mi dve emisije da samo da vam ispričam sitnice sa sajma. Tamo možda vidite sve svetske trendove, a to je u ovom trenutku znači, pozicioniranje vegansko, vegetarijansko, vraćanje na hranu koja na stare sorte i na izbjegavanje instant hrane, znači na jedno pripremanje. Znači nećemo brza hrana nego spora, upravo ovo što je gospođa spomenula. Ali je zanimljivo da mi ovde sada imamo neki porast proizvodnje, ali u malim gazdinstvima. Vi ste se upustili u proizvodnju organske hrane na jednoj velikoj farmi. Kakva su iskustva i da li mi kod vas možemo da dođemo i da naučimo kako radi igra velikih brojka? Evo, treća godina je sada manje sertifikovano, mi smo ove dve godine, da kažem, uložili jako puno i energije i raznih znanja, što domaći, što svetski. Imali smo konsultante iz Engleske, iz Nemačke, iz Švajcarske, danas sva moguća znanja koja smo uspeli da sakupimo u Srbiji. Naravno, evo izvolite, na našem imanju danas možda vidite, danas mi prenali smo neke mašine sa kojima špartamo naš beli luk, pravimo neke nove mašine koje ćete imati priliku, jer nažalost nema dovoljno radne snage. Naše životinje u ovom trenutku... Ovce, koze, koke. Tako je. Su na našem imanju danas ono što je sačuvano u Srbiji, to je, radimo i sa genetskim resursima. Imamo Vitorog ovcu, balkansku kozu, od koka, gološijanku, banatsku, svrljišku crnu. Pokušavamo da na našem imanju napravimo jedan edukativni centar gdje će ljudi moći da vide ostatke sačuvane onoga što je u Srbiji bilo normalno pre 100 godina, a u isto vreme sa modernim sredstvima iz biološke zaštite mogu da vide kako se sačuvaju i životinje i biljke. Koliko je vama važno da postoji edukativni centar i da ovde domaćini ovoga kraja koji žele da podrže vašu ideju mogu da dođu i da na licu mesta vide kako funkcioniše i ekonomija i ekologija? To je izuzetno važno. Slow Food Velika Plana Convivium je učesnik jednog projekta koji se zove U susret razvoju organske poljoprivrede i tri okruga su obuhvaćena tim projektom, Raški, Zlatiborski i Podunavski.
i bitno je da se ljudi povezuju i da se razmenjuju znanja i zapravo bitno je i da je gospodin Suo danas u Baničini, da vidi zapravo na terenu šta se sve nalazi, a i tako je isto bitno za ove ljude da se upoznaju sa ovakvim čovekom i da razmene znanje i iskustva i kroz te razgovore da dođu do onih rešenja koje dovode do čiste, zdrave I važno hrane. Je, vi imate projekte gde se sa decom da. U stvari igrate, yes. a kroz to, tu igru dolaze velika saznanja. Sad ćemo da idemo u potragu za blagom, ali imate ideju da idete u potragu za semenima. A organska semena su danas blago. Potraga za blagom, uvek nas pitaju šta je blago i mi uvek prepuštamo sagovorniku da sam otkrije blago. Jedno od blaga jeste seme, jer od semena zapravo sve kreće. Da li je seme nečija ideja ili nečija reč, ili je to seme jaje, ili je to seme neke voćke ili povrća, sve je to blago i to treba da otkrivamo pre svega u svom mestu i da onda sistemom koncentričnih krugova otkrivamo i širi svet. Mirjana, koga nam dovodi, to će Japanci, Italijani, ko je sad u vašem programu da se gosti kod nas i upozna ovu predivnu Srbiju? Evo, ove godine imamo u planu tri putovanja sa našim gostima iz Italije, još uvek u pregovorima smo sa našim članovima Slow Fooda iz Turske. Japance nemamo ove godine u najavi, mada se nikada nek ne se zna. Jave, jeste, neka tu. Se jave. Ove godine će se održati krajem septembra veliko bijenale Salon Ukusa i Terra Madre u Torinu, tako da eto možda zbog toga svi ti gosti koji su članovi Slow Fooda su se više skoncentrisali na tu veliku manifestaciju gde se 170 zemalja sakupe svi sitni, krupni proizvođači zdrave čiste hrane koju mi propagiramo. Svode, finalni proizvod ipak u malom pakovanju sa mašnicom, sa našom lepotom, logom i tako dalje. Koji su to proizvodi koje vi osvajate sada? U ovom trenutku radimo na četiri proizvoda, sva četiri proizvoda su na bazi povrća i to domaćih sorti, patlođana, paradajza i lekovitog začinskog bilja zajedno sa sirćetom od divlje organske jabuke. To su četiri proizvoda koje smo mi u ovom trenutku razvijamo sa našim kolegama i očekujemo krajem jeseni da će ti proizvode se nađu i u maloprodaji. Dok to vaše blago ne dođe na tanjir, idemo u potragu za blagom, može? Idemo u potragu za blagom. Kako se zove igra koju ćete danas igrati? Ništa nisam razumeo. Potraga za blagom! Koja su prva slova potrage za blagom? PZB! E, kad kažem PZB kreni, vi idete u potragu za... Jaje. Zašto jaje? Koji je praznik? Uskrs! I šta se radi za Uskrs? Čuka se jaje. Znači, ja imam jedno jaje, on ima jedno jaje i onda... Onda se čukamo. Vi ste svi jedan tim. Koju ćete boju? Kristijan je već krenuo negde, a ja još nisam ni dao prvu karticu, a kartica neće da bude pisana, nego ću ja da vam kažem. Naprimer, ako kažem kod naranđaste lopte jaje potraži, gde je naranđasta lopta? Tamo. Ali to nije jaje, to je naranđasta fudbalska lopta, ovo je samo proba. Prvo jaje, slušaj poruku. Kod bora nalazi se kora, tu jaje biti mora. Kreni u potragu sad. Zemlju rije. Koja još životinja zemlju rije? I još. Blista. Da li ovde u blizini ima neka jazavičija jama? Ima, gore. Ima i lisica. Ima i lisica i jazavica. Da li je neko od dece iz Baničine nekad uživo video lisicu? Je zna neko šta je to organska hrana? Ne. Da. Ja. Kaži. Organska hrana i ona hrana koja se ne prska, koja je skroz pio. Da. Je li je neko od vas neki organski proizvod? Da. Šta si jela ti? Šta si jela? Jabuke. Jabuke. E, kakva je razlika između organske i ona što nije organska? Ne. Kaži. Ona hrana koja nije organska se prerađuje i mnogo je drugačiji i ukus i kvalitet hrane. A, ukus. I koja je ukusnija jabuka? Ukusnija ona organska. Jesi probao nekad? Da. Dobro. E,
Idemo sad da vidimo kako su organska jaja. Je li ja neko je nekad organsko jaje? Da! Organsko jaje se nalazi pored krtičnjeg... Gledaj, ne rasturaš krtičnjeg samo... PZB! PZB, ovo je tragač, najbolji na svetu. Gde? Gle, evo ga. Uzmi ga! Pokaži. E, ovo je poslednje jaje. A ova jaja i ova potraga za blagom dovela nas je na ovo mesto. Zašto je ovo mesto važno, deco? Tu je stanoglav. Zato što je ovde sahranjen stanovi glavoš. Gde je ovde? Tu! Ovde. Ko će da mi kaže nešto kratko o stanovi glavošu, zašto je on važan? Stanovi glavoš je bio hajduk. Dobro. Onda Karađorđe. On je bio sa Karađorđem. Hajduk, njega su ubili Turci. Njega je izdava baba. Ko je najmlađi ovde? Ja. Koliko imaš godina ti? 6. Koliko ti imaš godina? 7. Evo, ti si najmlađi. Najdje si vaš! Dođi, draga, kako se zoveš? Iva. Iva, dođi, stani ovde i najstarije dete. Ko je najstarije ovde? Ja. E, sad ćemo da odmerimo snage najstarijeg i najmlađeg deteta. Okreni se ka njoj i polako, ti samo malo nazad tamo da vidimo šta će ovde stresi jaja. A vi možete da navijate za Ivu ili za... Iva, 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 Iva. Najveće blago sela Baničina su deca i njihovi gosti, zvezdobrojci. Za razvoj ima sve što treba, školu, crkvu i zadrugu. Valjalo bi da bude i valjanog puta. Čanko, moja mila Diko, poljubi me da ne vidi niko. Ljubit ću te među oba oka, samo pazi da nema svjedoka. Ljubit ću te među oba oka, samo pazi da nema svjedoka. Volim jedno selo malo, to je moje rodno mesto. Na detinjstvo me podseća, o njemu sanjarim često. Livade pune mirisnog cveća, momci uz pesmu travu kose, devojke lepe, ko cveće, sa izvora im vodu nose. Na paškacima stado pase, odjekuju pesme iz zvojnice. Tu se rađaju ljubavi prve, tu su devojčice i dečaci. A jesen rana kada dođe, kada vinogradi sazore, svečano počinju berbe grože i devojačke pesme se ore. Kako su samo noći lepe, uz pesmu devojaka svako veče. Stidljivo se tuca svetlo fenjera, gde se pored kazana rakija peče. Osnovna škola u Baničini osnovana je 1836. Da bi radila u staroj školi do 2004. kada je kralj Aleksandar po švajcarskom sistemu izgradio oko 120 škola ovog istog tipa u Srbiji. Od 54. škola prelazi na osmogodišnje školovanje, do 76. je radila samostalno. 76. godine integriše se sa osnovnom školom Hera Ivan Muker iz Palanke. Najviše đaka u poslednje vreme, to je 80. godina do 90. Od 90. je sve svaki dan manje. Sad imamo, pa bilo je od 112 do 120, 90, 70, tako kako pogleda generacije. Sad imamo 56 đaka, a za iduću godinu očekujemo 5 prvaka. Ima jedno selo kraj Smederevske Palanke.
poznajemo ga po urednim zasadima višnje. I kad bljesne svojom bilinom, kazat će vam, to je Baničina. Šume okružuju zasade, tvore dobru klimu i sa produktivnim zemljištem imaju prednosti za uzgoj višnje, prirodnog bisara kojim se Baničani ponose. Vi ste ponos zadruge. Jesam li ja to dobro kazao? Jeste. Sva su manja od sela koje su bile mnogo jače zadruge od naše zadruge Baničine propale. Na sreću naša zadruga Baničina, zahvaljujući našem direktoru Đuri, opstala je, radi dan danas i tako da je ponos Baničke zadruge. Zadruga čuva i unapređuje proizvodnju. Prvi zasadi voća pod imenom Zadruga Lipovac Baničina, od kad smo se izdvojili iz kombinata, su urađeni 90. godine. Od tog dana pa nadalje, evo do današnjih dana, mi se bavimo ozbiljno tom proizvodnjom. Zadruga trenutno ima oko 50 hektara pod zasadom višnje. Ukupna površina u katastarskoj opštini Baničina je 3000 hektara. Od te površine jedna četvrtina je pod voćem. 80% je pod zasadima višnje, oblačinske višnje koje je to prisutno kod nas. Ono što je najbitnije, mi pokušavamo da i dan danas održimo tu proizvodnju i kod nas i kod tih proizvodjača naših. To je jako bitno. Zaštita je sve pod našom kontrolom i trudimo se da to bude na nivou. Ja mislim da naše područje apsolutno dominira u toj proizvodnji sa kvalitetom. Verovatno je dobro iskustvo nagretanje zemljišta uz stabla višnje posle nanošenja biljnih hraniva. U proleće sa offset tanjiračom odgrću stabla. Veći efekat, manje đubriva, veći prinosi biće ako koriste kombinovani kultivator za unošenje biljnih hraniva u zonu korena višnje. Međurednu obradu zemljišta izvode kultivatorima sa nedostacima koje treba otkloniti. Pogrešno vešanje motičica, nedostaje valjak na oruđu. Održavanje zemljišta u redu je pomoću bočne rotacione sitnilice sa pipalicom. Ovakav postupak održavanja aktivnog ugara je bez primene herbicida za kontrolu korova. Pojedini uzgajivači imaju uređaje za navodnjavanje. Njihova prednost je dobra podzemna voda sa selenom i zato višnja ima poseban kvalitet. Celokupnu zaštitu koju mi radimo po određenim receptima koji su dozvoljeni, recepti, to jest preparati koji su dozvoljeni u Evropskoj uniji ili već na američkom ili već ruskom tržištu. Novom orašivaču, atomizeru, treba ugraditi umjesto ovih ovakve rasprskivače dizne za pravilnije izvođenje zaštite zasada. Uzgajivači višnje izvode zimsku rezidbu. Prednost ima rezidba odmah posle berbe plodova, i to sa iskustvom. I to iskustvo im je poznato i zato ga uvode u praksu. Više će nam darovati plod, a ko će ga brati kada manjka radna snaga? Za mašinsku berbu otresanjem potrebno je ostvariti razmak između površine zemljišta i prve ramene grane, 80 cm. Pored mehaničkog otresanja ploda, u praksu se uvode berači plodova. U Baničini je jedan odgajivač krava sa više od 3 grla u staji. Sve što je potrebno za uspešan odgoj visokomlečnih krava, domaćin Igor ima i zna. Imamo 13 grla krupne stoke, trenutno je u muži 6 grla. Ostale su steone, nešto ide za telad, hrana i to je to. Tajski prosek je nekih od 20 do 22 litra mlijeka po kravi, po grlu u stvari. Hranimo, što kaže, našom hranom. Uredno je spremljeno livadsko i seno od lucerke. Smeše ovsa i grahorice. Za doradu zrna soje koristi svoj mini ekstruder. Uzgaja soju na površini koja osigurava zrno za potrebe njegove farme. Koncentrovanu hranu sprema od zrna kukuruza, ječma, ovsa i tritikale.
I pored ovih pravilno izvedenih radnji za smeštaj i ishranu krava, ima nešto što kvari ovo dobro. Najveći problem kod naših krava, odnosno kod svih stočara, koliko sam ja, što kaže, pričao sa ljudima, jeste to osemenjavanje krava i povađanje. Znači, mnogo je mali prosek ostajanja iz prvog puta osemenjenih krava. Znači, to je drugi i treći put, pa čak i četvrti put. Što do sad nije bilo praksa i ustaljeno. E sad, da li je to do grla, ili je sama priroda, ili je samo seme, to ne mogu da kažem, nisam stručan. Ovde su pozvani stručnjaci da otklone ovaj problem. Selo Baničina ima i vredan krug žena, važne karike Milica i Jasmina Marković. Komšinice Jetrve sa drugaricama vraćaju mobu, posadile su višnju na 3 hektara. Imaju i zajednički silo kombajn, prave kolače, razmišljaju o seoskom turizmu. Dogovor je da se vidimo za berbu. Na 10. kilometru od Baničine prema Velikoj Plani je selekciona stanica. Ovde su selekcioneri izveli novu sortu višnje sa krupnijim plodovima, malog habitusa. Posebno je važno da nova sorta nema izdanke iz korena. Za odgajivače stoke važna je i nova sorta lucerke sa krupnijim listovima. U osnovi, cilj ove selekcione stanice je ovaj. Sve što se radi počinje od ideje. To je najvažnije. A kasnije ekipa koja sluša onoga ko daje ideju može da razradi te stvari i da dođe do krajnjeg cilja. A naš krajnji cilj je osvajanje tržišta sa novim sortama i hibrida. Mi neprekidno radimo na istraživanju, na kombinovanju, na pronalaženju takvih roditeljskih parova koji će dati mnogo bolje rezultate u praksi i u proizvodnji od starih. Kada mi nađemo jednu poželjnu biljku koja nam odgovara po mnogobrojnim osobinama koje mogu da se posmatraju, mi možemo te jedne da napravimo kulturom tkiva neograničeni broj identičnih jedinki, bez kalemljenja. Ove godine dva nova hibrida paradajza koji su toliko ukusni da će prevazići sve do sadašnje poznate. Na primjer, paprika sa belim mesnatim plodovima izdržava za 2 stepena niže temperature od klasičnih sorti. I onda može da se na taj način pomeri areal gajenja malo više na sever. Razvoja i unapređenja mora biti. Makar nam to izgledalo neumoljivo i za mnoge strahovito. Pripreme za setvu i sama setva kasne ovog proleća, a tamo gde se zemljište prosušilo, sporadično se seje šećerna repa. Ratari koriste priliku da obave pripremu zemljišta, a kako navode, bit će dovoljno vlage za nicanje zrna. Čim temperatura zemljišta bude iznad 5-6 stepeni Celzijusa, može se sejati kukuruz. Optimalni rok za setvu kukuruza je do 30. aprila, pa je preporuka stručnjaka da je bolje sačekati, jer ranija setva obezbedi više vlage zrnu, ali još postoji mogućnost da dođe do naglog pada temperature. Region jugoistočne Evrope jedan je od najpogođenijih klimatskim promenama koje prouzrokuju nedostatak vode, hrane, smanjenje ekonomskog rasta i povećanje bezbedonosnih rizika. Srbija je potpisnik globalnog sporazuma za borbu protiv klimatskih promena, a uskoro bi trebalo da dobije nacionalni zakon o klimatskim promenama. U pivari u Čelarevu počela je da radi nova kotlarnica za proizvodnju pare. Kotlarnica koristi kao energent sa mlevene ostatke drveta, snage je 850 kW, a vrednost investicije je oko 1 000 000 evra. Ovim pivara obezbeđuje 40% potreba za proizvodnom parom. Najveći deo drvne biomase obezbeđuje se seckanjem starih paleta, a deo se nabavlja na tržištu oko Čelareva. U fabrici navode da je ovo koncept rada po kome se ništa od ostataka u proizvodnji ne baca, već se vraća u proizvodni proces.
turska firma OP Grupa Agro zakupila je na 10 godina poljoprivredno dobro Dobričevo kod Ćuprije u kome otvara farmu junice. Turski partner ulaže u farmu 10 miliona evra. Za početak će krenuti sa 1000, a namera im je da stignu do 5000 grla. Sa tovom junadi počinje i farma Tera Produkt u Mrčevcima. Imaju ugovoren otkup sa Turskom, ali i Italijom. Kiseli kupus iz Futoga izvozi se širom sveta od Rumunije, Španije do Kanade i Amerike. Udruženi proizvođači se nadaju da će posle opširnih analiza koje su ovih dana obavljali uz podršku Razvojne agencije Srbije, novi akcenat biti stavljen na proizvodnju, ali i izvoz rasola. Cena kukuruza na produktnoj berzi u Novom Sadu bila je oko 17 dinara za kilogram. Cena pšenice je iznosila 16 dinara i 80 para za kilogram, dok je cena soje bila 44 dinara i 90 para za kilogram. I nešto je viša nego prethodne nedelje. Cene su bez PDV-a. Beoplan Feri po mnogo čemu je najšarmantnija, najcvetnija, najmirisnija i najšarenija manifestacija Beogradskog sajma. Baštu u srcu grada ove godine obeležila je izložba lekovitog bilja i preparata od meda, izložba organskih proizvoda kao i izložba baštinskih i parkovskih mašina. Svake godine za posetioce izlagači nude jedan novi savremen pogled na estetiku življenja i idejna rešenja za uređenje vrta, okućnica i balkona, kao i najraznovrsnije usluge i proizvode za ljubitelje cveća i zelenila. Kulturna manifestacija Put istine i svetlosti biće održana od 11. do 20. aprila na 6 lokacija širom Amerike. Između ostalih autora, zainteresovani će moći da vide radove Suzane Žunković, čije ikone ukrašavaju brojne manastire i crkve. Lepotu svoje duhovne energije, pored ikonopisa, često prenosi i na pastele i ulja na platnu. Manifestacija Put istine i svetlosti ima za cilj da promoviše srpsku kulturu, ikonopis, vajarstvo, duhovnu fotografiju i knjige koje na najbolji način predstavljaju našu baštinu. Industrija mašina i traktora Beograd prodata je na javnom nadmetanju u Agenciji za licenciranje stečajnih upravnika indijskom proizvođaču traktora Tafe po početnoj ceni od 66,8 miliona dinara. Poznavaoci prilika u poljoprivredi i industriji kažu da je to dobra vest jer će se traktori ponovo proizvoditi u našoj zemlji. Prvi traktor pod imenom IMT mogao bi da bude proizveden za 12 meseci. Kupovinom IMT-a Tafe je stekla pravo na intelektualnu svojinu ovoga giganta u Srbiji i nekadašnjoj Jugoslaviji, koja uključuje brend kao i nekretnine u Jarkovcu kod Sečnja. Suština cele priče jeste potražnja za traktorima na prostoru čitave jugoistočne Evrope. Ali tržište koje je Srbija otvorila, to je tržište Ruske federacije, imamo tržište, poseban sporazum o slobodnoj trgovini sa Turskom. Dakle, mnogo je zemalja u igri, mnogo njih koje potražuju ovu vrstu robe. Ja moram reći, evo šta znači ta tržišta. Imamo jednu potpisivanje ugovora za jednu novu fabriku u Šidu. U Šidu u kojem nije bilo ni jedna investicija. To je stara fabrika Srem Šid. Mi revitalizujemo stare simbole. To je klanica koja će biti namenjena za izvoz goveđeg mesa prema Turskoj. To je nama omogućilo taj ugovor sa Turskom, da imamo da podižemo kapacitete. Evo ova priča sa drugim tržištima, tržištem Rusije, tržištem Europske unije, diže nam priču oko IMT i priliku da ponovo izvozimo na mnoga tržišta. Tako se nastavlja tradicija proizvodnje traktora kod nas, koju je započeo Josip Broz Tito kada je 50. godina kupio licencu od engleske kraljice koju smo naknadno prodali Indijcima. IMT i Tafe su nekad više desetina godina sarađivali u proizvodnji različitih modela traktora. Prvo treba da vidimo kooperante koje možemo da živimo na ovom području Srbije i bivše Jugoslavije, da bi mogli da napravimo što veći deo tog traktora da bude stvarno made in Srbija, a ne samo da je sklopljen u Srbiji. Planovi novog kupca su da se u prvih 5 godina proizvede oko 5000 traktora. Pretpostavlja se da nova fabrika neće biti na sadašnjoj lokaciji na Novom Beogradu gde nije mesto teškoj industriji, ali još nije odlučeno gde će biti. Ukoliko bi kupac imovine IMT-a planirao proizvodnju traktora u Srbiji, to bi mogao da organizuje, naravno uz velika ulaganja u opremu, s obzirom da je
mašinski park, odnosno oprema za proizvodnju traktora IMT-a, već bila u dosta zastarelom stanju i pre odlaska IMT-a u stečaj. IMT je u stečaju od 2015. godine, a proizvodnju je trebalo modernizovati i pre tog vremena. TAFE sa proizvodnjom od 150.000 traktora godišnje svakako će znati koji koraci su najnužniji i koliko novca je potrebno uložiti da bi što pre počeli proizvodnju i izvoz. Kako vreme prolazi, a dobra ideja se brzo širi, selo Pivnice postaće uskoro najpoznatije selo u Vojvodini po broju organskih proizvođača. Sve je počelo pre 6 godina na ideju studenta Poljoprivrednog fakulteta Mirka Vlčeka. Svojom energijom i pozitivnim stavom uspeo je da oko sebe okupi mlade ljude i zainteresuje ih za organsku proizvodnju. Prvi se priključio Toni, zatim Dalibor, Denis, Miroslav i tu nije kraj. Od prošle godine članovi su organizacije Slow Food Srbija. To im je omogućilo da svoje proizvode predstave početkom meseca u Napolju u Italiji na velikom Slow Food festivalu. To je bilo sajam leguminoza u Napoli, to je u Italiji. I tu smo predstavili sa našim proizvodima od mahunarki, znači sa proizvodima mahunarkama. To je bilo sočivo, bob, naut i pasulj. Imali smo 6 vrsta pasulja i ove ostale leguminoze i od nešto što smo kao atrakciju ponili na festival je bilo beli luk koji se jako brzo je otišao. Da, brzo je otišao zato što nisam znao koliko da ponesem i kad smo izložili videli smo da je to bilo baš atrakcija pošto ne znam da u Italiji nema belog luka ili nije tako lep ili ne znam što, uglavnom su se uvatili za ovaj naš i pošto smo stavili u čašicu i onako kao svako ko pomiriše, oduševio se i onda svi kupili i onda smo pravili jako puno belog luka tamo. Iz početka nisam znao kako će to da izgleda kad su odlazili, nisam znao šta da očekujem, ali već dok sam bio tamo sam video u nedelju taj neki video koji je postavljen na internetu i kad su se vratili video sam pozitivne utiske, neka nova iskustva, neki novi proizvodi su došli da vidimo recimo naut više boja, da vidimo da ima i to, kako to izgleda. Mirko je još pokupio neke nove cake koje ćemo koristiti u proizvodnji, tako da generalno od toga smo imali korist i finansijsko, ali naravno doneli smo i znanje, što nam je do neko najbitnije. Vi ste im i kuvali naš pasulj. Miroslav, on je bio sa mnom i on je pripremao namaz od leblebije i pripremao je čorbu od pasulja. I onda je to bilo jako interesantno predstaviti se i na taj način, pošto smo za štandu imali degustaciju tog namaza. Na njihovom štandu u Napolju našli su se najbolji proizvodi iz pivnica, od zelene salate koje proizvodi Mirko, do mahunarki po kojima je poznat Toni Pacula. Radimo ukupno 13 sorti pasulja, od kojih su 6 najzastupljenije. Onih 6 uglavnom nemamo toliko puno, ali ubacujemo po potrebi. Interesantno je to, iz početka nismo bili toliko bazirani, ali nekako smo videli da je to interesantno imati, kad se to lepo poređa na tezgu, različitih puno sorti pasulja. Onda smo se naravno oprobali u svim tim i videli da nam to nekako fino leži. Zajedno sa prijateljima na bašti koja je eksperimentalna isprobavaju biljne kulture, prate ih i osluškuju. Ogledi se rade u saradnji sa Institutom za ratarstvo i povrtarstvo Novi Sad, od kojeg dobijaju različite sorte za ogled, od pasulja i luka preko tikvice, šargarepe do leblebija i boba. Pričao sam sa Mirkom da bi mogao da radim organsku malinu i on je naravno pristao to da radim kao neki eksperiment da vidimo kako će to ići pošto niko ovde nema još organsku malinu. Kada izađu na pijacu u 45. blok na Novom Beogradu, trudi se da zadovolje sve ukuse svojim asortimanom. Pre 3 godine im se pridružio i Denis. Prošle godine smo imali golice, imali smo kukuruz, šećerac. U bašti imamo malo vinograda, probali smo malo lubenice da eksperimentišemo sa time i tako. Nova ideja se javila da ovu parcelu date na korišćenje deci iz osnovne škole i da praktično počnete da ih podučavate principima organske proizvodnje. Da, to je bila isto interesantna situacija, zato što ja sam o tome već maštao nekoliko godina da deo nekako
parcela, to je jedan mali deo gde će oni moći da vide kako se šta, kako se radi paradajz, kako se radi jagoda, kako se radi malina, kako se radi lubenica i tako da na jednoj maloj parceli bit će različite kulture i to ćemo saradnju sa dve učiteljice iz osnovne škole da dogovorimo i trebali bi da krenemo ovog maja da tu priča. Mirko očekuje i nastoji da pridobije što više onih koji hoće da žive zdravije i želi da pomogne svima koji bi da proizvode zdravu hranu. I to nije sve. Ovde čuvaju i zdrav duh ljudi poput Andreje i Zvonimira. Oni su u selu zaduženi za organizaciju kulturnih dešavanja jer imaju sreće da selo ima profesionalnu pozorišnu salu koju sami održavaju iz sopstvenih sredstava. U selu živi pozorišni festival Dida koji je nastao u znak sećanja na Janka Čemana, poznatog slovačkog pisca koji je rodom iz Pivnica. Već 24 godine festival se održava prve nedelje aprila. Ove godine imamo čak 14 predstava. Od tih 14 predstava 9 je u takmičarskoj konkurenciji, a 5 je gostujućih predstava. Želim da istaknem i to da od tih 14 predstava čak 6 predstava su za decu, odnosno dečije predstave, čime se ponosimo jer mislimo da na taj način naš festival ima budućnost, odnosno i pozorište Slovaka u Vojvodini ima budućnost. Takođe, pored tih pozorišnih predstava, uvek organizujemo neke prateće dešavanje manifestacije. Ove godine imamo dve izložbe. Jedna je izložba pozorišnih plakata, ovih pozorišnih predstava koje dakle, učestvuju na festivalu. A drugo je izložba dečijih radova koju smo organizovali u saradnji sa našom osnovnom školom 15. oktobar u Pivnicama. Ove godine smo organizovali takmičenje i izložbu doživlja iz pozorišta. Radili su učenici od 1. do 8. razreda. Takmičarskog je dela da smo i nagrade dodelili. Tri nagrade kod nižih razreda i tri kod viših razreda. A išlo je o dečju fantaziju, kako oni doživljavaju to pozorište i neka poruka edukacije te dece da navikavaju da dolaze u pozorište i da je to u stvari deo, sastavni deo jedne predstave kao i likovna i muzička. Na izlazu iz sela sačekala nas je Ana Valašek, koja zajedno sa ovdašnjim ženama čuva stare slovačke nošnje, pokućstvo i sećanja na običaje. Najstarija nošnja naših preci kad su dolazili ovde, su se naselili u Pivnicama sa onog kraja gde su došli. I tako da su oni svoju nošnju i doneli. Dugo, dugo, čak ja pamtim moju, nisam ni ja više tako mlada, moja mama isto nosila je u crkvu, plisiranu imala suknju. Čim se devojčica rodila, nakon 5-6 godina, već mama je prela, normalno tkala i to je pripremala štapir. Od peškira pa stolnjaka i posteljina, kanava se to zvao, to je sašila i devojčica već naučila da veze i to je sebi napravila taj štapir. I sad doćete da nam pokažete ovo ogledalce koje je vaša sestra da dobila za svadbu. Za svadbu. Kad se udavala, pa pre venčanja, većinom je četvrtkom bila su svatove nekad. Znači, u sredu su došli mladi sa konjima, kolima i podunje jastuke i to što je mama spremila. A mlada je dobila ovako, ovo ogledalo. U tom ogledalu, samo da vidim da imamo i tu. Dobila je i, znači, češalj. Dobila je ovakvu komodicu malu. U toj komodici imala je naslagano, znači, kapice raznih boja. Znači, ako je imala plavu suknju, išlo je sa plavim, ako je bila šarena, sa šarenim. Selo živi, a stari i mladi se trude da ga održe i unaprede. Zvezdobrojci su stigli do mališana iz osnovne škole Milan Rakić u Mionici. Oni se tek spremaju da dodirnu zvezde. A odgovore na pitanja šta se među zvezdama misli, odakle se najbolje vide i kako se to u selu nebo čoveku čini bliže, zastali smo da oslušnemo na tkačkom dvoru u Rakarima.
Kako je među zvezdama? Pa evo, šta da kažem, nalazim se na jednom prekrasnom proplanku, na jednom divnom imanju moje sestre. Među zvezdama, ovde nas ima malo više, ja sebe ne smatram zvezdom, nego jednostavno jednim delićem svega ovoga. I mnogo je lepo gledati u zvezde noću, kada je nebo jasno, onako, kada možeš da se osetiš čudesno i spojeno sa tim kosmosom kome pripadaš. Tako da, ja nekako svuda se potrudim da te zvezde nađem. Ova knjiga je izuzetno veliki dar svima nama. Napisala ju je jedna prekrasna osoba koju ja nisam imala sreću da upoznam, ali sam je videla i slušala je na televiziji, ona emisija Agape, gde je toliko nadahnuto govorila i nekako tim svojim rečima ona nas je spajala sa zvezdama. Prvi put kad sam imao priliku da odem u selo tamo gde nam je, gde sada živimo, karakterističnost koju sam zatekao prvo tokom noći, prvo što nema uopšte svetla i što se ništa ne čuje, razmišljao sam gde se nalazim, pošto nema ni svetla, ni zvukova. A ono što je posebno interesantno, to je da je, kako je ćerka rekla, mesto odakle se vide zvezde. To pre nisam ni primećivao razliku, ali mi kad živimo u gradovima, od silnog onog spoljašnjeg svetla nemamo osjećaj koliko zvezde sijaju. Ljubav prema selu je se tek kasnije javila, jer sam ja video da možda i najveći žal moje 91. povratkom sa Jakljana, da u selu svom ništa nisam uradio. Onda sam skupio nekoliko, nazva desetak istomišljenika koji smo napravili taj prvi korak u selu i pobegli sela. Mi smo sada želeli da napravimo taj mali korak prema selu. Naše udruženje Zavičajno bratstvo Mali korak je prepoznatljiv po tome, mi smo formirali Tucijadu. Ona danas slavi ove godine 23 godine. I mi smo poslali ne samo u ovom okruženju, nego smo poslali evropsko takmičenje. I tu se skupi po 1000 ljudi i u stvari to i jeste bila jedan početak da ljudi polako se vraćaju. Danas mi u selu imamo zaista dosta ljudi koji se vraćaju i imamo, zahvaljujući tom Zavičajnom bratstvu, evo sad je i na putu smo formiranja zadruge koja će se zvati Mali korak, a inače sada evo u fazi smo izgradnje jajeta, jer jaje je izvor života i ovde ispred bit će to spomenik jajetu koji će biti najveći u svetu. Kada sam ja otišao da živim u šumu, ono što je najimpresionantnije bilo, to je stvarno bezbroj zvezda na otvorenom nebu. Ja bih ležao u travi i govorio bih koliko sam ja mali naspram toga i koliko moram da poštujem. I to je jedan kontakt koji ima neprestano i u nebu i u meni. I hteo sam samo da ispričam jedan od najvećih slikara, Ilija Bašićević. Ja je u 63. godini prestao da bude zemljoradnik. A onda mu je njegov sin, istoričar umetnosti, Dimitrije Bašićević, rekao: tata, kao što si nekad držao plug i gledao u nebo, u zvezde, sad tako uzmi četkicu i prenosi to na platno. Tako da veliki deo mog stvaralaštva, i literalnog, i pozorišnog, i likovnog, upravo je zasnovan na tom kontaktu sa beskrajem, odakle dolaze velika znanja, da naučnici, nobelovci kažu ne znamo kako smo došli do formula, slično i sa umetnošću. Mi dobijamo umetnost, mi smo medijumi umetnosti i kad dugo gledaš u nebo i sam postaješ nebo. Ja sam pročitala kod Lazarova jednom da kad čovjek leži i gleda u zvezde ovako na zemlji raširenih ruku, da se čisti njegova karma. I onda sam ja vrlo često, i još dok sam živjela u Kalanjevcima, a naročito ovde, u ovoj širini, ja tako pronađem mesto gde je velika čistina i gde ima mnogo zvezdi, gde je nebo moje, i onda gledam netremiće možda čitav sat. I sad šta ja sam već naučila?
ako gledaš u jednu zvezdu, nikad ne možeš dugo da je gledaš. Ona nekako, prosto, kao da ode negde, nestane, mora da se prebaci pogled na drugu. A onda one sve lozo izgledaju kao da su mirne i kao da imaju svoje mesto, a zapravo se one mreškaju nekako. Ja sam to osetila i jako sam srećna zbog toga i već znam koji je to moj mir i jedva čekam da bude leto, da bude više tih, kako bih rekla, prozračnih noći, da mogu da gledam zvezde. Naravno, te zvezde koje ja prikupim tokom noći, ja to unesem u moje tkanje. I zato je tkanje nekako emituje tu neku svetlost koju ja primim od zvezdi. To je taj neki najlepši odnos i povezano sa kosmosom koji jedan umetnik može da ostvari. Ja sam, eto, imao sreću da pre Likovne akademije završim školu Nikola Tesla. Tako da mi je Nikola Tesla ovako jedna od ličnosti koje za mene znače mnogo. I svašta sam naučio od njega. A što se tiče zvezda, pa to smo mi. Svugde oko nas su zvezde. Ako vam kažem da u našoj galaksiji ima milion zvezda, a da ima milion galaksija, pa zamislite, pa to je budućnost. Jednog dana, ja ću vam ovako govoriti, za mnogo hiljada godina koji će proći, jer ja ne verujem da mi umiremo. Mi idemo dalje i živimo isto kao i zvezde. Karavan Znanja imanja nastavlja putovanje, idemo u Lapovo, Irig i Grodsku. Za ovo svečano izdanje još malo lekovitih reči naše drage Aleksandre. Otvaramo novu sliku. Zamislite mladog Mihajla Pupina, on je u košulji, na palubi preko okeanskog broda. On nema ništa, nema novac, nema nikakve prijatelje, nema čak ni neko toplije odelo, a počeo je put 12. marta, kaže Pupin, a teški vetrovi duvaju, a talasi kao zmajevi i sažale se ljudi. Vide momčića u košulji, puste ga da prođe do brodskog dimnjaka. Ja kao sad što ću iskru, tako je on brodski dimnjak zagrlio, ovako se skupio i kaže, piše posle Mihajlo Pupin, ma znao sam ja da se moja majka moli dragome Bogu, ma on će sigurno uslišiti njene molitve. I ugrejao se i preživeo je put. Zatvaramo sliku, Mihajlo Pupin, nikad ga ne zaboravljate. Neustrašiv, naučnik koji je imao veće srce od uma. Drugi, Nikola Tesla, ponavljam onu priču koju smo počeli malo pre. Toliko je voleo svoju majku. Toliko je voleo da je rekao da je mogla i u šestoj deceniji prstima da uhvati trepavicu, da na njoj zaveže tri čvora. Pa to iako je potpuno nemoguće, ali moguće je u srcu i duši našeg Nikole Tesle. Ili, pomislimo na treću sliku, jel ima neko od vas 6 godina? Jeste svi stariji? E sad zamislite malog Milutina Milankovića, on piše, imao sam, kaže, samo 6 godina, kada je moj otac počeo da mi čita pesmu Marko Kraljević i Musa Keseđija, i piše Milutin, ja sam odmah počeo da plačem. Otac čita, ja plačem, prvi dan, ja mu ne dam da stane, drugi dan, ja i dalje plačem, treći dan, i otac mi kaže, Milutine, dok ne porasteš i ne prestaneš da plačeš, ja ti ovu pesmu neću više čitati. Ali kaže Milutin, ne zna moj otac, ja sam plakao, ali sam sve upamtio. Nađem ja njega i on odmah kaže, Milutine, neću ti govoriti pesmu Marko Kraljević i Musa Keseđija. A zamislite, imao sam 6 godina, ja svom ocu počnem da govorim stihove, a moj otac poče da plače. Zvonite svima, javite, Hristos voskrese, radost donese. Zvona, zvonite svima, javite, Hristos voskrese, radost donese. Slava ti. Peace.